Viu? E os Lesney e o Turki e do Edengar. Do Edengar, o último que você está vendo. Já está a potência. Lakto, Filipe, lakto. Uvuci ga, vidiš da je bez obraza. Sudija drži ga.
Toške! Imaju te osobine. Druga strana, ej! Druga strana! Druga strana! Druga strana!
Nije go, ja. Dečko. Šta je opet bravo, Vice, opet bravo. Donošio praza go, Vice, bravo. Bravo samo na... A to, gledaj to, gledaj, ali je kontra. Da. Naviko na temperature. I po minusu sam ovako. Da tako? Sve sam. Ja došao iz Mostara, brate, ne mogu da se priviknem. Pazi, nikako mi hod noća. Bravo, Savke! Bravo, Liga! Pišo,
Pazi nogu, Filipe. Pazi nogu, vidiš da, da je mogao, ide ti oštro. Imao je povredu dva meseca. Se i onda bavimo. Toška tvoja. Daj mu. Sale, okreni se na ovu stranu. Thank you.
šta je ti, bravo, imao je goma, znači, to da mogu vratiti. A? To mogu ga se. Mogu ga vratiti. Ostani tu, nemoj da mnogo bežiš dole. Čuvaj snagu. Ale, desna ruka, sami. Bez malo, daj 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 mal
se bije samo tako. Čulo se dobro, čulo. A ovaj dječko je tvrd kod kamen, ovaj vola. Druga pečka. A? Druga pečka. Priđemo, Filipe, priđemo. Priđemo, naglo. Hajde, hajde, hajde.
razmišljam se kako je ona istrčao ovo, pa kako ću ja, majku. Polako, polako. Filipu daj! Kako je leteo. Sad ne vidim kako ću ja. Leđa!
Možda prođete ovuda, pa tamo gde su oni ljudi. Možda je niže, znate? Kad sam već krenuo, kako ću ja da krčim. Thank you.
Se vratili, ja sam mislio da će da se ugasi zato. I ja sam, bro. Kad su bili ono ispali... A da su, bre, pametni, bre, da budu filijala Zvezdina i Čao, je. Uzme grafiču zbog navijača. Bog nas ja, oni su imali dobri igrači. Pa pazi, ono, to je bilo tad u suštini, tad je... Kad su oni ugasili, Zvezda im uzela sve igrače. Sad će se tada oni omladinci, ono su, bilo pola iz ofke. Tad kad su igrali. Posle isto, znaš, ravno promo, da, mogli smo da igramo lagano. Polufinale, jel? Ređeš do polufinala. Da smo imali poremcu. Ja, još nek. Whoa, whoa, whoa.
Oh.
Ostavite stavljaka, pa ja sam sad ostavljaka, šta da radim? Ostavite stavljaka, pa ja sam sad ostavljaka, šta da radim?
Iz ničega. Mislim, okej, okay, što da mu ne daš? Ha, vidi, ja dogovorim, nije mu dao znak, znaju se pravila i šta. Nije mu dao crveni, da on žuti šta. Yeah.
Ajde, dobijaš Dalje, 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 d
Evo ga, evo! Tako!
Dođe ovuda ili... Pa da, ja sam došao ovuda. U Zagreb. Thank you.
Ваш секрет нам.